Pozdrav ljudi. Mislio sam da se više neću baviti ovakvim videima, ali prosto buntovnik u meni ne može više da ćuti. Tako da uživajte u videu. Vuk, opasan predator. Kada se približi čoporu ovaca, one se sklanjaju. Brinu samo o svom dupetu, pa se pomeraju u stranu i ona koja je zadnja, to jest najbliža vuku, bit će pojedena, dok jedna po jedna ne nestanu. Koga sad tu treba kriviti? Predatora koji ih lovi ili njih? Kada bi se okrenule ka njemu i potrčale preko njega, ubile bi ga ili bi ga oterao. Ovo je naravno figurativno. Istom metodom se koristi i svetska elita, koja koristi vlade širom sveta da obavljaju predatorski deo posla. Političar ima svoje vukove, policiju, i oni svakog pojedinca mogu da uhapse, sve mu oduzmu, a narod će samo da kaže, jadan čovek, sve mu uzeli. I tako će ovi pojedinačno da nas maltretiraju. Uvek će biti jači, su u većem broju, jer mi samo delujemo kao pojedinac. Predsjednik nije kralj, nije vladar. On je državni službenik sa najvećom odgovornošću koju treba da radi za dobrobit naroda, a ne protiv njega. Oni konstantno koriste reč vlast, kako bi mi mislili da su oni neki vladari. Ne, on je državni službenik. Kažu dobar je, otvorio je fabrike. Koje fabrike? Strane fabrike, u kojima robuju naši ljudi. Na te fabrike mislite. Ljudi ne shvataju da je to igra dobrog i lošeg policajca. Prvo su demokrate uništile privredu i sve fabrike zatvorili. A onda je došao oslobodioc koji je otvorio nove. Te u kojima ljudi robuju u prevodu. Dođe grubijan i otme vam 1000 dinara. Podeli sa pajtosom. Zatim tog istog pajtosa pošalje i koji vam donese 100 dinara. I onda vi mislite kako je taj pajtos dobar. Dao vam je 100 dinara. Ovih 100 evra što nam sada daje nisu njegovi da bi nam on dao. To je novac koji smo mi platili kroz porez, kroz hleb, mleko i sve ostale dažbine. Dakle, ne daje nam on njegove pare. Kao što nije imao ni prava ni da ih poklanja Albaniji, Francuskoj i šta ja znam. No, da nisu dva pajtosa u pitanju i ta igra, svi pre Vučića bi bili uhapšeni, jer su prodali državu i uništili. To što su kao uhapsili Miškovića, to je bilo samo eto čisto da se pokaže ko je gazda, ako mora da sluša, bez obzira koliko je bogat. Tako da eto, ne znam koga treba kriviti, predatora ili ovce, koje ne žele da se suprotstave, odlučite sami. Pitam se, da li bi reality postojao da ne postoje ljudi koji gledaju to? Još bih dodao da opozicija ne postoji. Postoji samo kontrolisana opozicija, koja je tu da pljuje poziciju, a to vam je ona priča o dva pajtosa, dobrom i lošem policajcu. Svako dobro vam želim, do sledećeg videa.